Moja konstatacija je samo jedna reč, šteta. Mogli smo, pokazali smo još jednom da protiv tih jakih, kvalitetnih protivnika možemo da igramo, ali šteta, oni su radovali kao da su osvojili titulu. Prema tome, pretpostavljeno da su nas vrednovali i plašili se ovdje. Pre svega bih čestitao ekipu. Protivničkoj ekipi na fer i korektnoj igri. Bore u se momci. Ne mogu da kažem za moje saigrače da nije bilo borbe i truda, ali uvek to nešto kod nas, ali videli ste prve tri ekipe ovde, došli su, pobedili smo ekipu Sasa, ovo je trenutno prva ekipa na tabeli, ono što ste vi rekli da su se radovali, pa i sad su pobegli, 5 bodova su pobegli ekipi Zufa, možda i vrlo, vrlo ozbiljne 3 boda za ekipu iz Beograda za osvajanje titule. Prvo bih rekao da iz utamice, pripremni period gore dole smo prošli dobro. Evo opet se osipamo, protekla nedelja igrali smo u Bečeju, ponedjeljak, šta da kažem, subota je danas, mi smo bez treninga, ne možemo da se skupimo, igrači su na velikom futbolu, obaveze, posao, znači ponedjeljak do subota nismo imali ni jedan trening, osjeća se u igri, osjeća se u raspoloženju, osjeća se u svemu, evo ja krećem od sebe, ja sam bio van igre danas kroz, to je opet što vam kažem, znači ja slušam to, sam čuo od jednog mog starog trenera koji je rekao kako treniramo cijelu nedelju, tako ćemo da igramo utakmicu, tako da... Tako se kaže uvek. Nema što da zamerim ni mojim saigračima, bilo je i borbe i truda, ali opet to neiskustvo i... I još jedna stvar, Marko, da ti kažem, ti pomažeš tamo u velikom futbolu, ali futbaler ti si godinama u ovom sportu. Ko igra mali futbol, on treba da igra mali futbol. Ovdje imaš igrača velikog futbola koji u trenucima, kad treba da odigraju mali futbol, oni pogreše ili pušta loptu, ili pokušaju da odriblaju, ili u pasu pogreše. Mislim da su to vaši problemi osnovni. I ovo što ne trenirate. Da, pre svega, ja kažem opet, najbitniji problem naš je to što mi ne treniramo. Drugi problem je to što vi kažete, sa velikog futbola dođu igrači koji imaju tamo neke navike, sa velikog futbola koji imaju neke... Ne kažem ja da ti momci nemaju nikakve predispozicije u futbolu, daleko od toga, da. Ali opet je velika razlika između tog malog i velikog futbola, čak što više, znači ni lopta nije isto kao što vi kažete, ali... Kada bi malo više dolazilo, opet se vraćamo na prvu stvar, kada bi malo više dolazilo ovde u hali, ali ja ne mogu da zamerim njima. Oni imaju tamo dogovor sa ekipama velikog futbola. Ja bih najviše voleo da samo dolazim na mali futbol. Tako je, Marko, dok ne napravite ekipu od futbolera koji će igrati mali futbol, mučit ćete se ovako. Nažalost. Evo, to je moj utisak. Kao što vi kažete, ja bar mislim da kad bi samo... Godinama gledam mali futbol. Kad bi imali bar 70% igrača na malom futbolu, da su 30% tamo, ali mi smo, tako reći, mi smo 70% na velikom futbolu, 30% su ovo, samo jedan i dva igrača ne igra u veliki futbol ovde. Osjeća se to, imamo problem. Biće teško da izborimo opstanak, opet vam kažem, prošle nedelje smo imali 5-1 rezultat, opet krenuli smo sa 5 igrača gore na gostovanju, 5-1 poluvreme, krenuli su rezultat domaći na iskustvo, na publiku, na... Nije opet tu bilo nešto do naše igre, ali opet tu je na iskustvo i strah, treba da neko stane na loptu i da nagazi tu loptu, ali opet vam kažem... A to rade majstori malog futbola. Kad bi mi tu imali punu rotaciju, da smo imali još jednog ili dvojicu igrača, da možemo da odmorimo na klupi. Ja sam, opet vam kažem, igrao sam 40 minuta gore u Bečeju. Znači, to je izutem i sudmice, evo sad danas osjećam umor, osjećam, ne samo ja, osjećam, vidim i Branislav Pešić da je, znači, već... Deluje ispražnjeno, nemaju sežinu. Da, utamicu 40 minuta igra ovde, ovde sutra dan igra veliki futbol kao ja, sutra me očekuje utamica velikog futbola. Iz nedelju u nedelju se, koliko gotovo svežine, nedostaje svežine. Idemo dalje. Idemo dalje.